Dame i gospodo narodni poslanici, danas razmatramo vrlo osetljive zakone gde treba razlučiti dve stvari. Prva stvar je humanizam lekara i humanizam medicinskog osoblja koji niko ne dovodi u pitanje. Druga stvar je etičnost svega onoga što se predviđa ovim zakonom. S obzirom na razvoj nauke, tehnologije, pre svega elektronike i informacijnih tehnologija, možemo pretpostaviti da će jedan od narednih koraka biti da će se čovek u bukvalnom smislu stopiti sa mašinom. Čovek i mašina činit će jedno stvorenje i čovek će postati kiborg, to jest jedna kombinacija robota biološkog i mehaničkog porekla. Na ovakav način čovek će polako kao ličnost, kao stvorenje koje poznajemo, nestati. Čak ni Salvador Dali, nije poznati slikar, nije mogao da predvidi ovakve stvari u svojim slikama, kao što to pokazuje realnost i kao što će do toga doći. Ja vas uveravam da je ovaj zakon, da je ovim zakonom, njegovim donošenjem, upravo krenula ovakva stvar. I bez obzira na to da li naši lekari shvataju ili ne shvataju, i bez obzira na njihov humanizam, ja moram da kažem da iz svega ovoga sledi i da se na ovakav način narušava Božija volja, a to je stvar o kojoj treba da se diskutuje i, dakle, u pitanju je etičnost ovih zakona, a ovde ministar i niko iz vlade o tome ne govori. Hvala.